Mislim da je svima nama koji smo zajedno ovih godinu dana radili osnovajući privrednu komoru, ugovornu okružnu privrednu komoru Pirot, uz podršku lokalnih samouprava grada Pirota i lokalnih samouprava Babušnice, Dimitrova i Bele Palanke, ovo dokaz da smo tih godinu dana i uradili nešto. Osnovni leitmotiv cele ove priče je to da svet nije postao gras, već da na ovom prostoru godinama je bilo privrednog udruživanja. Videli ste razvoj privrede od SNAF-a preko razvoja u socijalističkoj Jugoslaviji, posle pada privrednih aktivnosti 80. godina, te se polako privreda podiže. U Pirotu, u ovom trenutku, pre 10 godina smo bili na 100. mestu po platama, a sada na 14. u Srbiji. Time smo na neki način pokazali da privreda Pirota ima svoj veliki potencijal, a s druge strane, svi privrednici, njih 200 koji su se udružili u našoj komori, veruju da mogu i bolje. Hvala vam.